Raković, zatim Marko Braković i Sanja Kerkez, moji su izbor za ovo izdanje Portreta Plus. Dobrodošli u vaš Portret Plus. Počinjemo ovaj Portret Plus slikanjem portreta Maje Raković. Nekako ovaj decembar već je u znaku Naksiradija i njihove proslave. Evo, Boga mi već 21. rođendan, pa eto da vam kažem prvo srećan vam rođendan Naksi, ali više nije samo Naksiradio, je li tako? Sad tu ima još jedan i dodatak. Hvala lepo, da, to je sad Naksi Nacional, to je najveća mreža u Srbiji, to je 30 gradova u kojima se Naksi radio, ali u svakome sa onim dodirom lokalnog sadržaja, ali naš prepoznatljivi Naksi. Znači, Naksi se zapravo, da tako kažem, proširio? Tako je, Naksi se proširio i evo, pre nekih dva meseca počeo je Naksi Nacional i onako sa ponosom možemo da kažemo da je izuzetno dobar, da ga ljudi vole, to je ono što je najlepše, da ne pričamo sada o rejtinzima koji su odlični, nego da pričamo o tome koliko ljudi zapravo vole Naksi radija. I to je u stvari meni ponos svih tih 21 godina. Jer taj osjećaj, znate, gde god odete, da ljudi kažu jao, da, to je onaj divan radio sa onom muzikom, sa onim sadržajem, sa tim voditeljima, sa mojih 50, koji svi znaju. Mojih 50 je definitivno najpopularnija emisija, radio emisija. I onda stvarno, kako čovjek da ne bude ponosan, 21 godina je prošla kao tren. Ali stvarno tako. Da. Evo, sad se pomenuli između ostalih, da se ne ljute i drugi sa Naksi radi, ali mojih 50, kako mislite, kako je to Dejan Avramović i uopšte, mislim, i vi zajedno, kako ste uspeli tako da baš ta emisija bude nekako najslušanija? Pa ljudi vole da čuju šta misle poznati pevači, poznati glumci, sportisti i vole da čuju te njihove neke... njihove male intime. Jeste, to je 50 njihovih pesama. A negde u toj atmosferi Naksi radi, a mi zaista, kako nas slušate, tako i izgleda prostor u kome se mi nalazimo. To je onako toplo, prijatno. I ljudi se nekako opuste u toj situaciji. Zaista opuste se i uživaju. I onda negde uz Dejana Avramovića, oni ispričaju, bar nam tako kažu, nešto što uopšte nisu ni planirali da ispričaju, ali ispričaju tako neke anegdote iz svog života ili neke lepe stvari, recimo uz koju pesmu su se prvi put poljubili ili zaplesali ili tako nešto, i onda ljudi jednostavno kada slušaju emisiju Mojih 50, kao da slušaju nečiji dnevnik. I to svi volimo negdje da čujemo uspomene, jer pesma nas uvek asocira na nešto, na neki događaj, na neku lepu stvar. Pesma je u stvari zato tu da budi neku uspomenu. Eto, to je u stvari tajna negde izbora Naksi radija. To je stvar u tome da vi kada čujete pesmu, da se setite nečeg lepog, i to je ta povezanost. Da. Divujem se, stvarno nekako tako lepo organizujete te vaše rođendane. Kako uspevate to? Nekako svega ima, ali nekako dovoljno, i to je tako lepo ukomponovano. Stvarno, svaka čast. Hvala vam, mi radimo na tome i radi ceo tim oko toga, zaista. I eto, poslednje godine je tu sa nama i Maja Pavlović, koja je event menadžer i koja zaista sve to organizuje od A do Š, ali svi učestvujemo u tome. Od toga kako će izgledati pozivnica, do toga kako će izgledati sve tog dana, ko će da peva. Znate, to je jako jedan interesantan posao i mi volimo da pravimo stalno neke promocije, pa skoro smo u Radisonu pre samo nekoliko meseci promovisali naš Nacional, jeste, a sad eto ta proslava rođendana, videli ste kako je to bilo glamurozno i kako je to bilo lepo sa velikim vatrometom, ništa bez vatrometa naravno, i naravno na onom divnom trgu božićnjem, jel da, gde je ove iznesena i torta i sve to zajedno, jel da, ja sečem tortu, a iznad mene je ogroman vatromet, to je stvarno jedna posebna priča bila. I želili smo da ovaj put napravimo baš tu atmosferu
te čarobne bajke toga da je nova godina, svuda je bilo mnogo svetla, ona ogromna kristalna kugla, divna muzika, frajle koje su sat vremena imale svoj koncert i podigle atmosferu do maksimuma, onako, u stvari svi smo se strašno dobro zabavljali, bilo nam je dobro, a sve je bilo onako šareno, novogodišnje, naksijevski. Da, da. Šta evo možemo ovoga puta da najavimo, eto možda nešto do kraja ove godine ili možda već za sljedeću godinu? E pa možemo da najavimo nešto jako lepo, a to je radijska televizija. To je nešto jako interesantno što se pojavilo na malo mesta u svetu, ali ja moram priznati da sam ja uvek volala te nove stvari i da sam uvek hrabro počinjala mnogo toga. I da je to Naksi prvi koji je pre 21 godinu doneo format, pravi AC format u Srbiju. E pa evo sada, radijska televizija, to izgleda ovako. Dakle, vi sve vreme snimate program koji ide na radiju, sve vreme gledate voditelje, u ono vreme kada ide muzika, vi zapravo gledate spotove. I ceo radio preseljavate na televiziju. I evo mi sada završavamo veliki studio, još jedan, pored ovih 9 koji imamo za mnogo radiostanica koje su tu, jel da, i koje su postale naše. I eto, Naksi Nacional, sad i veliki studio za radijsku televiziju i to će biti onako nešto novo i nešto potpuno interesantno, drugačije. Da, ali eto da se vratimo nekako na vaš početak što se tiče vas i vaše karijere, kako ste zavoleli i zbog čega je zapravo radio? Ja sam živela sa radijom i radio je zaista bio moj najbolji prijatelj. Kada sam došla u Beograd, imala sam 13 godina, došla sam iz Sarajeva i bila sam prilično usamljena jer sam tamo ostavila sve svoje prijatelje. I onda je ta moja soba u bloku 22 u kojoj sam imala radio bila ispunjena najlepšom muzikom tog vremena i slušala sam dakle te pesme koje su se posle pojavila na radiju, na Naksi radiju i moram priznati da sam negde tada već počela da uređujem neki zamišljeni radio koji sam želala jednog trenutka da imam i eto, posle mnogo vremena, ne baš tako mnogo, eto recimo posle nekih 15 godina ja sam napravila projekat radija i eto tako sam krenula Naksi radio, ali zaista sam ja neko ko odrasta sa radijem i ko baš to želi, da ljudi koji slušaju Naksi radio da se osjećaju kao ja koja sam se osjećala, da sam u društvu, da mi je lepo i da eto se sećam raznih lepih stvari uz pesme. Evo baš nedavno u Narodnom pozorištu, pošto smo i ovde u Muzeju Narodnog pozorišta, ali na Raši Plavi smo imali ovako jedan lep događaj, Večer baleta i mode. Majo, vi ste bili ulozi manekenke, ovako se uvek radovao da zovete i eto hvala vam što ste bili opet deo ovog događaja. Hvala vama, meni je bilo toliko lepo. Ja zapravo svim svojim prijateljima pričala kako sam ja, eto, postala manekenka. Nikad nisam imala priliku u životu da budem manekenka. Radila sam mnogo interesantnih stvari u životu i naučila mnogo toga i eto, kao glavni odgovorni urednik radija i kao predsjednica udruženja već 5 godina radio stanica najvećeg reprezentativnog Raba. Ja sam negde se osjećala izuzetno lepo i počastovano, jer ne mogu svi da nose krzne, ne mogu svi da dođu u Narodno pozorište i da budu manekeni. I eto, bez obzira što je to došlo mnogo godina kasnije, obično to devojke rade, jel tako? Ali ja sam bila strašno ponosna, nosila sam jedan divan model i toliko sam bila srećna zbog toga što su baš iz krznare Stefanović, iz butika Stefanović, meni dozvolili da sama izaberem onu bundu koja se meni najviše dopada. Toliko sam bila srećna i ponosna, ne mogu vam opisati, ta noć je meni bila divna. Hvala vam puno, Majo, eto, najavili smo i nešto novo što nas očekuje i vrlo zanimljivo što se tiče Naksi, ali Nacional, jel tako radi? Evo, naslikali smo portret Maje Raković i idemo dalje na slikanje sljedećih portreta i zato svakako ostanite uz nas. Sljedeći vaš i moj gost u ovom portretu plus je Marko Braković. Pričat ćemo o njegovoj vrlo zanimljivoj knjizi, ali ono što me
posebno sigurno i vas interesuje, jeste pre svega to da je Marko psihoterapeut, ali Marko, vi ste zapravo andragog, je li tako mogu da kažem? Dopomirao sam andragogiju dana osim studijama, a posle sam specializirao psihoterapiju. A pa sad me interesuje zbog čega psihoterapija? Pa uvijek sam kuklinac to nekako voleo i čitucko knjige, a negdje kad sam bio mali Freud da sam otkrio u srednjoj školi. Ja sećam se da je profesorka srpskog uzela da ovako da čita tumačenje snova 2 i rekla ovako, ti razumeš ovo što piše? Ja sam rekao, pa kao da, u stvari i pola nisam razumeo, ali sam tako počeo negde kad sam bio dete i tako onda kad sam završio fakultet, šta ću kući, nisam teo da radim od 9 do 5, to mi nekog smisla nimalo i ispostavilo se evo 10 godina kasnije da sam... Zbog toga, znači samo zbog, čekajte, samo zbog toga. Ne, kažem, volao sam to od uvek, ali kad sam uzao tu prednost obzira, onda me to još više motivisalo. A čekajte, šta je psihoterapija? Nekako mnogi onako malo zaziru od toga kad kažemo ja, on je psihoterapeut, ili ajde, dobro, kad kažemo ona ide ili on ide kod psihoterapeuta. Terapija razgovorom. Znači, najjednostavnije je čovjek terapija razgovorom, ne lekovima, to rade psihijatri, tako da kroz jedan razgovor osoba može da osvesti neke svoje stvari koje ne zna ili alternative koje trenutno ne vidi ili razume sebe ili razume druge, nauči da komunicira, nauči da osjeća svašta. To je u suštini jedna velika razvijanje ličnih veština zapravo, najrazličitijih od nekih praktičnih životnih, poslovnih do nekih emotivnih, seksualnih. A koliko se mi recimo odlučujemo upravo za taj razgovor, a ne za tablet? Tablete. Pa roman jeste o tome, tablet jeste o tome malo, da forsiramo razgovor, a ne toliko lekovi i tablete. Zato se i zove roman tablet kao uređaj i tableta, ja sam napravio tu jednu paralelu. Inače, to je prvi psihoterapijski srpski roman, pionirski, znači nemamo naše. Scott Peck je pisao, Jalom je pisao romane, ali niko iz moje struke nikada nije napisao roman da ga objavio, a da je vezan za struku, tako da eto, to je onako meni super što je to prvi psihoterapijski roman. Sve više posla ima, ljudi se sve više odlučuju, mi radimo stvarno mnogo u našem savjetovištu Entera. Nekad je bilo manje posla, pre 5-6-7 godina nije bilo to, ali sad je zaista u zadnjih nekoliko godina je ekspanzija posla i svi smo stvarno zadovoljni sa tim koliko se ljudi javlja, koliko ljudi rade na sebi, koliko ljudi u stvari se odlučuju na to sad mnogo lakše nego pre. Da, znači tablet je upravo ovo sad što smo u tokom ovog razgovora rekli, odnosno naziv ovog vašeg prvog, je li tako, romana? To je drugi roman, drugi roman. A drugi roman, dobro, drugog romana, upravo ta veza sa to što ste vi psihoterapeut, znači upravo ta priča je... Glavni junak je psihoterapeut i to je sad prvi put da mi možemo da vidimo kad neko čita kako se leče recimo napadi panike, ali onako da vide to kad se vrata zatvore, kad sednu terapeut i klijent, kako to zapravo izgleda, kako se leče seksualna zavisnost, a ceo roman je u jednom geopolitičkom kontekstu, u bliskoj budućnosti, u kome se zaoštravaju odnosi između velikih sila. Dobro, a kakve su komentari na ovaj roman? Odlično, on je izašao danas, bio na sajmu promovisan i od sajma do danas su super komentari zaista i ljudi koji su čitali prvu knjigu Facebook Predator koja se bavila, to se... Gostao sam već jednog kod tebe sa tim društvenim mrežama, dopalo im se zaista i ovo, kažu da je ozbiljnije, kažu da je bolje, da sam se smirio u ovoj knjizi u odnosu na prvu, što je verovatno tačno, a danas je zvanična prodaja u knjižarama počela. A Marko, još ste ti dosta tako tih radionica organizovao između ostalog o ženama, šta žene žele, je li tako? Da, sad će ponovo da bude, evo, pre godinu i nešto dana je bio jedan ciklus, sad ću ja u svom savjetu što organizovati još jedan ciklus, tada sam sarađivao sa jednom grupom vezanom za okupljene muškaraca koji imaju problema da dođu do žena. Pa sam ja kod njih gostao sa radionicama, obzirom su odlično prošle i da mi je prva knjiga dosta pomogla, Facebook Predator. I sad ću isto to da radim, verovatno do kraja, početkom sledeće godine. Upravo planiram okupljenu grupu da opet malo vežbamo to malo. Znači šta žene žele, da mnogi muškarci nemaju pojma šta žene žele. Mislim da je to neka misterija, u stvari vrlo jednostavno. Pa to me interesuje, šta žene žele, do kog ste vi to zaključka zapravo? Preživljavanje i reprodukciju. Svi se tako začude kad kažem. Preživljavanje, reprodukcija, muškarci, reprodukciju pa preživljavanje. Razlikuje se samo prioritet. Šta to znači pod tim? Preživljavanje znači sigurnost, predvidivost, stabilnost. Otud sponzorke, otud žene koje vole situiranije muškarce, otud žene koje vole nežno zagrljaj. To je sve sigurnost da bi ona mogla u jednom sigurnom kontekstu da se razmnoži. A muškarci šta žele? Njima je seksualnost pod broj jedan zato što vrsta mora opstati, a onda im je sigurnost na drugom mjestu jer sami sebi lakše mogu da je... Vi hoćete meni da kažete zapravo da muškarci prvo žele reprodukciju pa onda... Želimo isto, da se razumemo. Želimo isto, samo su prioriteti drugačije. Iz tih prioriteta i tih razlika se pravi cijela igra polova. Zato žene kasnije odluče se za seks, a muškarci bi odmah seks ako mogu. Da, zbog reprodukcije, verovali ili ne. Muškarci? Ne. I ženi muškarci, sad ću samo polako. Dobro. Dakle, jeste reprodukcija, za mozak je to reprodukcija. To što smo mi kondom izmislili, kondom je star par hiljada godina, to je ništa.
ljudska vrsta postoji 7 miliona godina. Dakle, za mozak je to sve isto. Ne znam mozak da li ste vi stavili kondom ili ste ovamo ili ste onamo. Kada bi vas jedna životinja gledala kako gledala nas kako radimo te stvari, rekla biste vi pa vi niste. Otkrili smo zadovoljstvo kroz to, ali primarno je ipak preživljavanje. Dobro. Ja ne bih rekla nešto, moje koleginice imaju dosta problema sa muškarcima. To je drugo, to je sad druga stvar. Koji ne žele zato što nemaju veze. Zato što nemaju sigurnost više. Uh-huh. Razumeš? Nemaju sigurnost, pa i njima sad to problem. Ranije je bilo malo lakše, sad je nepredvidljivo vreme, sve što se ovo što dešava uništava sigurnost, nemamo finansijsku predvidljivost, nemaju ni muškarci i zato se odlaže porodica. Dobro. Posle tih seansi, ne mogu da kažem seansi, posle tog razgovora i o tome šta žene žele, da li radionice, muškarci... To su interaktivne radionice za mlade. Posle tih radionica, da li muškarci imaju više uspeha, oni koji dolaze na radionicu? Moje iskustvo je da. Sad ne znam, razni ljudi to rade, što stručni, što priučeni, ne znam kako je njihovo iskustvo. Ja se zaista trudim da to uradim kako treba, profesionalno, da zaista pokušam ljudima da približim to na nekom njihovom nivou, u smislu ako su tineđeri, ako su ljudi studenti, ako su stari. Nije isto kad neko s tim problemom dođe sa 55 godina, nije isto kad neko dođe sa 15. Yes. Prosto meni je lakše da je mlađi čovek, jer je to normalno u tom periodu. Mnogi ljudi zakasne, mnogi ljudi to odlože, nažalost, iz nekih kritičnih razloga i onda je to mnogo teže, naravno. Da. Ali Marko, još neke radionice ti organizuješ? Pa radio sam vezane za preboljevanje gubitka, radio sam radionice vezane za polno prenosive bolesti pa za zaštitu. Radio sam i za KC Studentski grad i za Dom omladine, Teen Talk je bio prošle godine. Lepote i zdravlje, puno je bilo konferencija, raznih tema ima, društvene mreže, seks na društvenim mrežama, postoji li virtualno zaštita, svaki dan me neko zove vezano za te teme iz novina i iz medija. Marko, šta još možemo ovoga puta da najavimo, recimo do kraja ove godine ili možda već za sledeće? Najavimo te radionice koje će biti krajem ovog ili početkom sledeće. Roman je od danas u prodaji, prvi roman Facebook Predator, evo ima drugo izdanje, slovenački prevod do kraja godine. Romani nisu nastavci, ali se preliva prvi u drugi, tako da ako neko želi da čita, nek uzme onaj prvi, znači Facebook Predator, pa se lepo preli u drugi, jer gde se završava prvi, tu počinje drugi, ali nije klasična nastava. A onda će biti treći? Treći se kuva u glavi i bit će sledeće godine na sajmu knjiga. Na sajmu, dobro. A sa kojim problemima vam se uglavnom nekako obraćaju i muškarci i žene? Ja sam se profilirao za te muško-ženske odnose, mene najviše zovu, ali je epidemija napada panike, zaista. Znači, kod nas to je strašno koliko mnogo ljudi se javlja zbog tog problema, depresija naravno, sve opet uslovljeno ovim što smo malo pre pričali, anksioznost, poremeći vezani za anksioznost, za te. To je onako, čini mi se, u posljednjih nekoliko godina baš eskaliralo. Sad me interesuje, pošto vi razgovarate sa tim ljudima, nekako se onda i nekako negativna energija tako prikuplja. Kako se vi nekako oslobađate, kako se vi smirujete, opuštate? Pa... Pisanjem? Pisanje je neki ventil. Pa nemam negativnu energiju nekako. Ja sam stvarno srećan, meni su klijenti stvarno super ljudi i hrabri ljudi, i pametni ljudi, i obrazovani ljudi. Ja volim svoj posao, volim s njima da radim. I imao sam loše iskustvo, ali jako malo, obzirom da radim od 9 godina skoro, imao sam neke situacije, ali vrlo malo odnosno na to koliko radim. Tako da stvarno ne mogu da kažem da me neko mrači negativno, da ja dođem kući tužan. Osetim ja naravno emociju, empatišem ja, to je mi posao, ali ne nosim to kući u smislu jer nekako pozitivni su. Često je meni bolje posle terapije s nekim nego što je bilo pre. Dakle, imam i dosta pozitivne energije. Hvala Marko. Evo, Marko Braković je bio vaš i moj gost. Evo, malo smo pričali, predstavili njegovu i između ostalog drugu knjigu. Drugi roman. Tako, Tablet. A idemo svakako dalje. Još jedna dama će biti vaša i moja gošća u ovom Portretu Plus. I dalje smo ovde u Muzeju Narodnog pozorišta, vi dalje gledate Portret Plus, a Sanja Kerkez, odnosno njen portret u nastavku slikamo, Sanja Kerkez je upravo prvakinja ovde opere u Narodnom pozorištu. Sanja, evo nekako se, da tako kažem, primiče kraj ove godine. Što se tiče ovako uloga i ovde rada u pozorištu, kako je proteklo, jeste zadovoljni? Pa, ja sam uvijek zadovoljna, nema razloga da budu... Ali uvijek može bolje, sad? Naravno, uvijek može bolje. Ja nikad svoju sreću ne merim radom i angažmanom negdje, da li me neko angažuje ili ne, već je potražem u samoj sebi. I mislim da je to jako dobra metoda da čovjek sretno prolazi kroz život i da bude zadovoljan. Pevam standardni svoj repertoar, od početka sezone gostujem u Zagrebu, otvorila sam sezonu. Pa evo sad nedavno ste isto bili, tako? Jest. Već sam imala 5 predstava i pevaću i narednih od nove godine pa nadalje i tako. Da. Kako ste se upravo, da tako kažem, zaljubili u operu i uopšte pozorište? Pa, ne znam, to je ljubav koja je od uvek u meni. Ja ne prepoznajem moment
da kažem, e sad je bio taj moment kad sam se ja zaljubila u operu. To je od, verovatno, takva karma, kako bi mogla da nazovem. I od uvek sam želela da budem operska pevačica i čak od malih nogu sam kao ja bi želela da se bavim operom, ali to je nemoguće u nekim malim godinama, 7-8, dok ne prođe mutacija i čim se to desilo, ja sam počela da učim pevanje. Šta to znači? Kad je to neko pravo vreme? Recimo, mene pitaju stalno, recimo, kad je to pravo vreme da deca počnu da idu na balet? E, kad je to pravo vreme da deca počnu da uče pevanje? Operska, tako? Za devojčice, da. Kad prođe period mutacije za devojčice i dečake. Devojčice startuju ranije. Jer period sa koliko mutacije, godina? Pa sa 15 godina. To bi bila donja granica kad treba se početi sa pevanjem. Može čak i malo kasnije. I tu ima individualnog da neko sazri ranije, neko kasnije. A dečacima ipak od 18 godina, da ipak oni se tad im se glasovi formiraju i dobiju pravu boju onako kako bi trebalo da bude. Koje su neki vaše snovi, želje bile kad ste gledali, eto, kažete, od uvek ste nekako operu voleli, koje su to, recimo, možda neke uloge o kojima ste sanjali? Ono što sam želela, da to i ostvarujem. Ja radim na tome da ostvarim svoje snove. Smatram da je to jako važno u životu. Da ti snovi ne ostanu u nama kao dio naše mašte, da ih ne ostvarimo i onda se rađaju neke razne frustracije i postajemo malo gori i ogorčeni i na sebe i na okolinu, misleći da je neko baš teorijom zavere vam izmakao tlo pod nogama. Sami možemo dosta toga da uradimo. Ako učite i radite, uvek bude nešto, neka viša sila koja će mi namestiti da se to i ostvari. Ali neke uloge? Želim normu, to ću svakako i sigurna sam da ću to ostvariti. Dobro. I vaš suprug je isto ovde u operi, je li tako? Jest. I kako je to nekako biti sa suprugom na sceni, pa onda raditi uloge, jer prosto jedan drugom nekako pomažete, komentarišete ili... Mi smo podrška jednom drugom i dosta sugerišemo jednom drugom što se tiče vokalne tehnike i uopšte nastupa javnog. Njegov sud mi je jako važan i on je stvarno par ušiju mojih do kojih ja jako, do čeg mišljenja ja jako držim. Smatram da je to i to jako važno. Mi se na sebe naviknemo, možda sebi ponekad i budemo super, a to sa strane ne izgleda tako. Umetnik mora uvek da se koriguje da bi napredovao, uvek da radi na sebi, jer stvarno i pametni umetnici i veći umetnici od mene su govorili da jedan život za učenje, drugi život za pevanje, tako da stvarno ima puno toga da ste radi u toku karijere. Šta možemo da najavimo ovoga puta? Pa ja sam sad, evo, imala sam Aidu, to je ono što sam pevala sad u Beogradskoj operi od početka sezone i Melaholične snove, Grofa Save, za dalje ne znam, stvarno ne znam ni kako ide repertoar, ništa, ne znam šta će se dešavati. Ali imate neke želje za 2016. godinu? Što se tiče karijere? Da, imam želju, u stvari, tu želju ću da ostvarim 23. aprila 2016. svojim velikim gala koncertom u Sava Centru. A, u Sava Centru. A, dobro, odlično. Hvala Sanja. Evo, razgovorom i slikanjem portrete Sanje Kerkez. Došli smo do kraja još jednog Portreta Plus. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam svakako iz Muzeja Narodnog pozorišta. Prijatno!